Šta je ovdje? A, da, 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 da. Da. E, ovdje nam možda se prođe. Mi smo bili tamo. Na onoj strani, tačno iznad moje kape. Kad smo vidjeli ovaj item ovdje. Sam da vidim, mislim da i ovdje ima nekih itema. Ne. Nisam vidio neke stepenice. Ne vidimo šta ima ovdje. Da. Ništa. Još stepenica dola. E? Heavy crossbow. Ajmo još dole. Jao, pa ovdje je boss. Ovdje je boss fight. Da, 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 da. Sad se sećam. Nećemo tu još. Sam da vidim kako da se vratim sad. Da, da, ume depth da bude tricky. I po pitanju snalaženja, tako da, aha, evo ga. Sam polako. E, ovdje je još jedan prodavac. A ovo su vrata za Blight Town. To je sljedeća regija u kojoj ćemo ići. I am an invader. I'm Dawn of Xena. I'm just a peddler of sorts. I adore trinkets and oddities, so I trade for them. Pa evimo šta imaš. Aha, on prodaje gold pine resin. Ah, crystal straight sword. Da, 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 da. Crystal shield, crystal great sword. Pogledajte koliko kristal oružja imaju durability, 60. Standard weapon, large arrow, wooden arrow, standard bolt, heavy bolt, wood bolt. Da, on prodaje svoj armor, ovaj koji ima na njemu. Nemam para za njega i ne bi ga ni kupao sad. Dobro. But no matter. No, not to worry. Come back again. I'm always available. Not every train was meant to be. There'll be more in store for us someday, sometime. Okay. Okay, društvo. Ovdje smo bili. Jel ima ovdje neki prolaz? Nema. Znači ovdje se ide do bossa. E da, ovdje je mjesto gdje ja planiram da posjetim još neke stvari. Evo ova vrata, sa ove strane mogu da se otvore. Ima puno tih vrata u Dark Soulsu koje mogu da se otvore samo s jedne strane. Evo ove stepenice i ovdje je praktično bonfire. Vraćam se do bonfire-a zato što hoću da uradim reverse hollowing. Hajmo repair. Repair nije skup, ako redovno to radite, vidite, 4 sola. Plus još, vrlo je moguće, ha, ovo je govno koje sam pokupio, reći ću vam od koga. Soul of Nameless Soldiera, će mi to biti dovoljno za level
Ja mislim da hoće. Stvari, ne znam koliko nam treba. Čekaj prvo da pogledamo, možda je ovo sasvim dovoljno. Ah, nije. Mislim da ćemo morati sve. Tako je. Taman imamo za level. I mogao bi da povećam vitality. Mada ja sam planirao da povećam malo i fate, zato što ću praviti divine weapon. A kad napravite divine weapon, onda se smanjuju strength i dexterity bonusi, ali se dodaje fate bonus na oružje. Tako da, i to ću bar još na, za dva. Na 12. Ok. Accept. Ići ćemo i reverse. Uradit ćemo i Kindle. Da imamo plus 10 testusa. Odnosno plus 5, da imamo sveukupno 10 testusa. I rekao bi da je to to. A sve sam repairovao. Ok. Da, evo već sajnovi. A nekoga je već samo novo. Pa ništa. Ah, slepac. Uspeo sam. A, mislio sam da će još malo. Ima li summoning signova? Nema, ništa. Idemo. Idemo odmah ovde, dole. Pošto smo gore, pretty much sve obavili. Inače, vrlo je bitno da ubijete i onog prista, jer ako ga ostavite u životu... Evo vidi ovo, sranja. Ako ga ostavite u životu, on može da boostuje bossa. Uf. A daj, nemoj me. Pogledaj, svaki put me dokače. Ja stvarno ne znam, ono, kakav si ja maler da uvek krenem. E, mislim da je ovo znak da će nas ovde invadovati taj NPC. Oh shit. Ovo su baziliski. Oni su jako zajebani, evo ga. Dark Knight Kirk. Oni mogu da vas kursuju. Ako vas kursuju, smanjuju vam, evo ga. To je to. Dobio sam nešto od njega, a šta? A, barbed straight sword. Aha. Mač sa bodljikavom žicom. To je od njega. Da, eto, to je prvi put tu. Eee...
Ajde da se ja vratim do bonfire-a. Vidim da li ima tu summon sign-ova. Come on, people. Come on, come on. Kako bre nema nikog? A sam nesrećniks. Ti bazilisci su jako zajebani, kažem. Ako vas uspeju kursovati, automatski vam se za duplo smanjuje health i ostaje tako sve dok ne kupite onaj purging stone koji možete da kupite tamo kod onog... E, evo ga. Koji možete da kupite tamo kod onog u zvoniku, kod onog prvog zvona koje smo, na koje smo pozvonili, ili kod one veštice tamo. Ne veštice, nego onog undead trgovca, one ribe. Jel uspelo? What? Come on. Summoning failed. Možda i nije. Hajde vam pokažem taj co-op. Nešo ninja. Gde si Nešo? Evo ga. Hajde ti. Ja mislim da možete dvojicu da summonujete. Znači da igraju tri čoveka u partiju. Evo, summoning failed, ali to je za onog prvog. Čini mi se. E, evo ga. Ajde, snufs. Idemo. Idemo odmah bossa da očistimo. Da ubijemo, pa ćemo... posle... ćemo posle očistiti onaj deo tamo. Mislim, fantom će nestati nakon što roknemo bossa, ali nema veze. Odnosno ovaj snufs, naš drugar. Ready, set, go! O, da. E, a gde je ovaj Gari? Ovaj Gari nas je napusti, a tu je. Jojojojo, snufs, snufs, snufs. Begaj odatle, čoveč. A, begaj! Znači, kod njega ima varijanta, kod ovog bossa, ako mu uništite rep, dobit ćete weapon. Ne valja ovde što ga držimo.
Evo ga, Dragon King Great Axe. Uništio sam ga s ovim duplim, ono. No, actually, snuz je pun. To je to. To je to. I dobili smo Blight Town Key. Twin Humanities Homeward Bonus Sunlight Medal. Odlično. I onaj Great Axe. Koji, kažem, ja ne planim... Dragon King Great Axe. Pogledajte vi koliko je ovo veliko. Izgleda ludnica. Čekaj, šta mi treba? 50 mi treba strength za njega. Ali mu je base damage 380. Doduše, ja sad zbog strengtha, znaš što nemam dovoljno strengtha, imam penal od 305. Strašno. Strašno, drugari. Standard hand, hard leather. Čekaj da vidim ja nešto. Ne, pogotovo za Blight Town će mi trebati Poison Resist. A ovo što sad trenutno nosim je ubedljivo najbolje. Pogledajte koliki Poison Resist ima. 64,9. A ovo ima 20. Čak ima i lošiji fizički protection. Stone armora, da, to mi ne treba. To je i teško, 17,6. Ništa. Idemo dalje sa ovim. Da pogledam da li nešto tu još ima. To je to. E da, još jedna stvar koju mislim da vam nisam ni... može ovde? A nisu ova vrata. Fuck, shit. Da, da niste ubili onog prista, on bi stajao ovde. Na ovoj kulici. O bože, šta je ovo kamenje? Na ovoj kulici i odatle bi boostovo bossa. Mislim da tu više ništa nema. Mislim da ćemo sada... A gde se ovdje izlazi? Aha, evo ga ovdje. Mislim da ćemo sada da odemo nazad do bonfire-a. Bonfire, bonfire, bonfire. Vidite koliko smo dobili. Solova za ovog bossa. Imao sam 7000 pre nego što sam ga ubio. Pogledajte sada. Ignorisat ćemo ove likove. Osim ako mi neki ne skoči na glavu. Znači sad ne možemo da budemo invadovani pošto smo ubili bossa ovog dela, odnosno regije ili... mape, kako god hoćete. Ali, mi ovdje još imamo posla. Doduše ne još puno i doduše taj posao možda bude jako čupav. Ali, šta da radimo? Ja ću dva put fate. Dexterity. To je to. Armor ništa, samo weapon malo da popravimo. I to je to. Ok, idemo još jedan deo depta da obiđemo i onda smo praktično sa time završili. Ovi umiru od... Pobeže mi ovaj. E, vidim samo, da li ovi nešto zaista bacaju? Ja mislim da oni bacaju neki... neki upgrade item za upgrade-ovanje. Teško pogoditi, nem se ne vide.
Ej. Nije sve jedno da ih pogodite, jer očigledno negde vata, a negde ne. Daj. Daj. Ohoho. Pa, nešto bi već trebali da su bacili, s obzirom da sam u human formu i da... I da ovaj... Imam 4 još humanity-a. Okej, neću da gubim sad to vreme s njima. Dept nije velika regija. A oni da, imaju jako brz atak i onda vas zakače dok vi ne zamahnete. Actually, moram biti dalje. A to je fazon, glupi pacovi. Gde ćeš ti, Gary? A ne to neko juri iza, ne? Praktično znači kad očistite bossa, ubijete bossa jedne regije, ne može niko da vas invejduje više. Nisam siguran i da bi ovaj NPC Kirk mogao da nas invejduje. I ne možete više da summonujete nikog u koop. Nažalost, ovi se respawnuju. Evo, ne smete u ovaj dim da uđete, inače vrlo brzo se nabilda curse. Evo ga jedan igrač koji je doživeo lošu sudbinu. A taj curse u principu ne mora da vas ubije, on vam smanji za duplo hit poene i vi možete da igrate dalje, ono, možete da očistite, jel, ubijete sve baziliske, pokupite sve iteme. Ovde ima još par itema koje ja hoću da pokupim, zbog toga idem kod njih. Ali ovaj, mislim, igrati sa pola hit poena, teško je igrati i sa full hit poenima, ne s pola. Da, ne mogu ovo odavde. Ništa, idemo polako, pa... Ne znam kako strela radi na njima. O, pa skoro ih roka. Ušto su buljavi. Majke ti, da sam teo tu... Vidi ovo. Da sam teo tu da... Pogledaj što ne mogu da ga ubijem. Ajde više, bre. Jebi ga. Možda mogu da ga dohvatim, čekaj da vidim. Ne mogu. Ne mogu ni da ga izazovem. Da, tako kad bazilisk nekog krsuje, onda ta statue tako od krsovanog igrača ostane tu. Evo ga, još jedan igrač koji je doživeo istu sudbinu. Ne znam da li ih ima s ove strane, mislim da ne. Izaći ću malo da ga navučem ovde. Samo keep a distance. Halberd ih roka iz prve, tako da... A jao, ima tu igrača, e.
ga jedan. To, Vlado. Vidite koliko je bitno kad imate strele, pa još kad ih upgradeujete. Mnogi ljudi podcenjuju strele. Ali treba ih imati. Definitivno ih treba imati. Ovaj deo definitivno ne treba žuriti da ne bi upali u... Aj ja, ovo je jedan pogodak. Evo ga, vidi ga, dva komada. Ne seri. To je to. Am polako. Evo, neću moći ovdje da ih... Odlično, i fireball. Vidite ove statue sa što su se pojavile, to su igrači u njihovim svetovima koji su ovaj nastradali, pa se pojavi onda i meni. Ima tu još jedan. Čim se čuje to klokotanje. A, tu si. Prskaj, prskaj ti, sam ti prskaj. O, evo ga. Jako brzo se taj curse nabilda. Još vas ima. Aha. I ne znam koliko košta taj purging stone. Verovatno je nešto skupo. A large soul of nameless soldier. Ne znam da li ovdje ima još. Tu je zid. On nas čeka tu u zasadi. Mi ćemo da budemo pametniji od njega. Pa ćemo da mu dođemo iza bulje. Tako je. O, da. Ovdje ima ova varijanta ovako da se zatrčite, preskočite, uzmete i to je to. I onda upadnete ovdje, na svu sreću, ja sam pobio sve. Ring of Evil Eye, ja mislim da je to uglavnom PvP item, nisam siguran. A, ne, nego kad ubijete protivnika dobijete određenu količinu HP-a. Vrati vam health ukoliko ste izgubili isti. Ja mislim, drugari, da su to svi džabajci ovde. Da smo mi ovde pobili sve. Da.
ovdje praktično pravimo krug samo. Da. To je to, na svu sreću nije velik deo. Evo, ovdje smo pokupili ovaj Ring of Evil Eye. Ovdje nema ništa. Ne. Ni ovdje, još jednom da čekiramo samo. Ne. Vida, to je to. Gdje su ovi pacovčići? Za malo. Ajde, stvari možda bih i mogao da ih roknem. Ništa niko nije bacio, hvala vam, halavci. I to je praktično to. Znači, ovdje je ovaj trgovac i ovdje su vrata za Blight Town.